pita zabrinuti gledalac. Da li ste upućeni da Vučić migrantima daje stare napuštene srpske kuće, a vi govorite o Vučiću kako je dobar, a on više poštuje migranti Rome nego nas Srbe? Prijatelju, mnogo se baviš abrovima i slušaš lupetanja goveđe opozicije. Ja da se nešto ja pitam u državi, ja bi svim ljudima koji hoće dođu i da žive u Srbiji i da rade i da se razvijaju omogućio to. Znači, ako migranti, ako imaš napuštene domove i zemlju koja je neobrađena i dođu ljudi sa strane, zašto da im ne daš kuću da oni obrađuju zemlju i da radi, da budu društveno korisni? Ja ne, ako nisu nemoralni, ako prave probleme, bit će sankcionisani kao i svi drugi. E to. Tako da, te priče protiv migranata i ovo kako mediji huškaju protiv njih, to je sramotno, od njih prave čudovišta. Imaš, brate, zakon, došli si u Srbiju, izvoli, živi, ako ti se sviđa. Ako si problematičan, bit ćeš sankcionisan. Razumeš, novinari su tako ocrnili te mučenike da je to bruka. Pa nisu oni baš mučenici. Ima i problematični, evo sad... Pa ima problematični, znaš gde su problematični? Problematični tamo gde nema zakona. Tamo gde imaš zakon, ne mogu da budu problematični, bit će sankcionisani. Znači, sve je pitanje zakona. Dobro, dobro.